Znači, ja sam govorio o tom genocidu Rakovcijevom, pa sam govorio o Košutovom genocidu iz 1848. našem Đorđe Stratimiroviću, činjenici da je Srpsko Vojvodinu priznao Franc Josif, i govorio o Hortijevom genocidu iz 1941. i Ustašama koje su obavile najgori genocid, i završio pozivom: ako vam bilo ko dođe, ubiti ga kao Kera Poretarovu. Naravno da je montaža radila, da su sve izvrnuli, pa i Vuk Drašković, ali kogod, tu i tamo. Sad se pojavilo na godišnicu Republike Srpske integrali moj govor, Čanak je brljao, ja sam ga tužio, i u Novom Sadu, to me ispaslo najverotnije Haga, i Čanak i Vuk i Danica su me pakovali za Hag. Ja sam ga tužio za klevetu i u sudu u Novom Sadu je skinut stenograf mog govora, i to u prisustvu Čanka, zato on mora da kušuje i da ćuti. Ja sam vrlo precizno govorio, kao da sam znao šta će mi se sve dešavati, i taj sudski skinut stenogram postoji. Zato nisam završio u Hagu. Postoji razlog, i genocid nad Srbima, nažalost, desio, to je katastrofalan genocid. Meni je samo žao što govore o izbeglicama, niko ne govori o Republici Srpskoj Krajini, koja je de facto de jure u Savetu bezbednosti priznata identično kao u rezoluciji 1244 Kumanovskom sporazumu, što je Kosovo sastavni deo Srbije. Znači, de facto, de jure, Savet bezbednosti usvaja Vensovenov plan, i u Savetu bezbednosti postoji u tom planu Vensovenovom precizirano: ako se povlače JNA, predaje se milici Krajine.